Krenuli smo sa PET ambalažom, imamo vrlo uspešne rezultate sa sakupljenju PET ambalaže. Mi smo u gradu postavili 240 metalnih kaveza. Postavili smo metalne kaveze za kupljenje PET ambalaže bukvalno na svim izletištima. I evo, obavestit ćemo i medije, to je, da kažem, novina, novost. Sljedeće nedelje ili naredne tamo postavit ćemo metalne kaveze za sakupljenje PET ambalaže u selo Krupac i selo Poljskržana, tako da nam je ambicija da u svim većim naseljima septembra i oktobra postavimo metalne kaveze. U fazi smo da danas, ovih dana postavljamo, radimo i postavljamo metalne kaveze za prikupljenje kartonske ambalaže, tako da imate prošle nedelje postavljen metalni kavez za kupljenje kartonske ambalaže ispred hotela Analux. U planu je da tokom naredne dve ili tri nedelje postavimo jedno 20 do 30 metalnih kaveza za kupljenje kartonske ambalaže iz dva razloga. Prvo, kartonska ambalaža je volumena ambalaža koja zauzima prostor u kontejnerima za komunalni otpad i onda se stvaraju otpad na jezgra oko samih kontejnera, a drugo, to je sirovina, to je produkt, to je, da kažem, reciklat i egreota da taj karton završi za ćeliju deponija. I treću aktivnost mi ovih dana razmatramo vrlo operativno. Očekujem da ponovo tu krenemo sa akcijom Izbaci otpad iz svog doma i na kraju mi ćemo da organizujemo to što radimo, jedan call center, da svako od građana koji ima, da kažem, u svom kući, dvorištu ili stanu, bilo koji otpadni materijal, da li je to plastika, papir, drvo, metal ili ne znam šta, za njega nema upotrebnu vrednost, da pozove na call center, mi ćemo u narednih 24 sata to da preuzmemo. Iskreno da budem, tu akciju aktivnost razrađujemo ovih dana i očekujem da kada budemo operativno pripremljeni, da to saopštimo medijima i da krene jedna medijska kampanja. Tako da, projekat Recikliramo za Pirot je dao izvanredne rezultate i daje izvanredne rezultate i to je naš, da kažem, zaštitni znak u ostvarivanju svih naših aktivnosti. Znači, taj projekat Recikliramo za Pirot sublimira sve naše aktivnosti u oblasti upravljanja neopasnim otpadom. I osnovni princip je da otpad ne treba da bude problem, nego otpad treba da bude resurs koji treba da nađemo instrumente i načine da rešavamo.